011 089 399 068 400 650. Halo, halo, halo. Ljubi brat. Ljubi brat, svoj brat. Aleks iz Jagodine. Idemo. Znaš ti zato za pirotsku ljubav? Šta? Za pirotsku ljubav. Ajde da te čujemo. Kaže, kad se dogovaraju momak piroćanac i devojka piroćanka, da se vide i kaže mu piroćanka, večeras kad su spavaju tatko i majka, ja ću pustim dinarče kroz prozor. Kad čuješ da tropne dinarče, ti upadaj. Kaže, okej, važi ono. Piroćanka spadne mrak, on uradi, baci ono. Vidi, nema ga piroćanac nigde. Nema celu noć. Setnu se oni sutra, pita ga piroćanka, pa što ne dođe noćas? Kaže, pa celu noć sam tržio onoj dinarče. Šta kaže piroćanka? Pa nisam ga ni bacila, ne znam. A budalo, ja ga vezala s kanapče. Pa to u principu. Znaš kad je piroćanac zgradio kuću, nešto popravio krov, znaš to? Ajde. I oklizne se i pada sad na I pada i kaže, ženu ne spreme ručak, ću jedem u bolnicu. Ću ručam u bolnicu, vrate, to je taj. Ne znam, ništa, čujemo se drugi put, ili kad budeš bio ovde negde svratio ti damo nešto od nas da imaš. Ma da popijemo kafu. Može, bate, nikakav problem. Koje će bude? Čujemo se, čao, zdravo. Idemo, Bangladesh i Sanja me predraže.